Ne, ne, ono što je dobro. Znači, slažem se sa Milanom sve što je rekao. Stvarno super, radili smo kao porodica. Ja sam tu, mogu da kažem, nov. Zato što sam igrao konobara od Bajčeta. Konobara nije toliko niko ni primećivo. Daj nam da jedemo, daj nam da pijemo, niko ništa. Ali ima na lači, neće drugačije šlimnje. I to sve baš mi je, mislim, bilo super sa ekipom i prihvatili su me vručke. I ja sam, inače, glumac na Tuščik. Nisam, znači, profesionalac, kao ovi ostali.